osnovan negde 2015. godine otprilike, znači mi smo krenuli da trenamo negde 2003. četvrte. E, to je bilo kod majstora Jovana Žerjela, to je prvi čovjek koji je doneo brazilsku džiu-džitsu u Srbiju i praktično svi klubovi koji sad radi su krenuli kod njega. Krenuli smo svi zajedno, e onda nekako on je čovjek išao u Ameriku često i tako dalje i onda u jednom trenutku se otvorila neka mogućnost da otvorimo klub, sad ne mogu tačno, ima neki 10 godina sigurno, ne bih tačno znao da kažem koja godina, polako je to krenulo u jednoj maloj sali na periferiji Beograda i polako se razvijelo, evo ona je neka peta, šesta sala u kojoj smo sada, tako da praktično ima nek, mislim da će sad biti jubilej 10 godina kluba i polako se sve razvijelo. Ja mislim da čovjek može da se nađe u raznim stvarima. Sad, Vuk i ja smo se našli eto, u toj brazilskoj džiu-džici. Nije neki mnogo popularan sport, ljudi uglavnom ne znaju. Mi kad kažemo, oni svi misle da je to neki ples, kapoera ili tako nešto. Međutim, nas je put nekako dovod do toga i nama je to stvarno ventil i da kažem neka stvar odakle mi crpimo snagu i za sve ostale stvari. Tako da ja bih je svakom preporučio iz nekog mog. Naravno, ima on dosta mana, taj sport. Neki ljudi to ne mogu, dosta povreda, dosta blisko kontakta, radi se jako, ali u nekom smislu, eto, ja sam se pronašao i ja bih voleo da se svako nađe tako kao što se ja pronašao u nečemu, a ja jedino što mogu da im ponudim je ta brazilska džiu-džitsu, jer to jedino znam. Tako da to je neki moj stav gde ja mogu nešto da ponudim ljudima. Ono što je dobro, što smo, Nemanja, koji je moj brat, jeli, zajedno u ome od početka, od prvog dana smo praktično zajedno. Ja uvijek zvezda imam jedan trening više od njega, ja sam došao jedan dan ranije. Ali ove šalu na stranu, krenuli smo zajedno i poenta ovog kluba je uvijek bila da dogod smo on i ja, tu klub će moći da radi. Znači, nikad nismo zavisili da će se pojaviti neko, da će biti ljudi, da će moći. Dok smo nas dvojica tu, trening može da se održi. I to nas je vodilo, hvala Bogu, uvijek je bilo ljudi. Tako da evo, već 10 godina sad slavimo jubilej, tako da, eto, 10 godina. Zašto se rodilo, kažem, došlo je jednostavno samo od sebe. Znači, nekako, krenulo je dosta ljudi svojim putem kada je majstor Jovan Žerjel otišao u Ameriku na malo duže i nekako se tako izrodila ta neka, naravno, uz njegovu saglasnost da krenemo svojim putem i eto sad, hvala Bogu, imamo naš klub. Što se tiče konkurencije, u principu, to je sve zdrava konkurencija. Brazilska džiu-džica nije sport u kome postoje, da tako kažem, finansijska korist. Tako da tu se ljudi uglavnom bave iz ljubavi i mi smo svi ljudi koji drže klubove u Srbiji, a i to mislim svi, bukvalno svi su dobri, Vukovi moji dobri prijatelji, čak neki su i kumovi, i mi svi zajedno se trudimo da tu brazilsku džiu-džicu podignemo na što veći nivo. I svi smo zajedno u tom cilju i svi ovi momci ovde, koje niko tu nije profesionalac, svi su, da tako kažem, ljudi ostvareni na drugim poljima. Ja sam povredio ruku dok sam trenirao gimnastiku kao malo dete i bio sam kod ortopeda čuvenog profesora Bumbaširevića koji mi je nameštao ruku i koji je bio prijatelj sa majstor Jovanom Žerjalom. I kaže on meni, ma, batali ti gimnastiku, dođi ti malo da vidiš šta su pravi momci, šta je prava snaga. Ja onako, dete sam bio, ne znam koliko sam imao, samo sa 9 godina, 10, ne znam ni ja. Kaže on, ajde, dođi da vidiš. Ja rekao, ajde da ispoštujem profesor, pomogao mi, lečio me, moram da ispoštujem, dođem da vidim kako to izgleda. I rekao, otići ću jedan trening, reći, nije to za mene i to će biti to. Međutim, posle prvog treninga, nikad više na gimnastiku nisam otišao. Daleko od toga da mislim nešto, mislim, obožavam gimnastiku, sad često se čujem s tim ljudima i tako, u ovome sam se pronašao, ovo je ono što sam tražio ceo život, tako da... Praktično, to je ono što me slučajno dovelo, a kad sam došao kući nisam jedno 3 dana prestao da pričam o džiu-džici, odmah je Burazer krenuo sa mnom, on je bio već u borilačkom sportu, bio karatista pre toga, ali evo i on se mislim u ovome našao ono potpuno, tako da eto, nekako čuda neki put, ali hvala Bogu da je bilo tako. On ima jedan trening više i u principu Vuk je i kriv što sam ja uopšte došao. Ja sam brazilsku džiu-džicu kao i ostali ljudi, pogotovo tada, 2002. 2003. kad smo mi kretali, to je bio sport koji je bio, uopšte nije bio popularan. I Vuk i ja smo, ja sam poslao Vuka kao relativno, on je 7 godina inače mlađi od mene, ja sam ga poslao, eto, zato što nisam teo da ide na borilački sport da ga udaraju u glavu neki tipa boks ili kickboks. I onda je on došao sav srećan kući i rekao, ovo je sport. Ja sam rekao, ajde vidim šta je to i eto, došao sam jedan trening posle njega i tako da ostali smo do kraja u tom. Brazilska džiu-džica ima tu dobru stvar da se radi sa 100%, sami tim je primenjiva na ulici, ali s druge strane nema udaraca. Što je opet za neke ljude koji se bave nekim drugim aktivnostima, za neke ljude koji su porodični, koji su stariji, koji opet ne bi da primaju udarce u glavu, a da treniraju opet neki ozbiljan borilački kontakt sport koji nije, ajde tako kažem, mlak u nekom smislu. Mislim da je brazilska džiu-džica neko srednje rešenje koje je za starije rekreativce super. Tako da je to, kao što i vidite ovde, ovo su uglavnom neki momci različitih starosnih i na kraju krajeva
ima neki kult druženja u brazilskoj džici. Vide god u svetu odete, ako se bavite brazilskom džicom, bit ćete primljeni fantastično. Ja sam išao svuda po Evropi i Vuk i ja smo stvarno putovali na razna mesta po svetu i svuda smo išli na treninge i svuda smo pravili kontakte neverovatne. Tako da to je nešto što taj sport daje. Znači, šansa da se ti u poznim godinama baviš nekim sportom, da se čak i takmičiš, da opet imaš neku ekipu ljudi svuda po svetu koji će te prihvatiti samo zbog toga što, zbog tog sporta, tako da to su neke prednosti. A mane su ovo što sam rekao, bliza kontakt, što kažu, pipate se tim znojevim telima. Tako da to je onako, neko ne može da se navikne, povrede su brojne, ne ozbiljne, ali neke sitne, zato što se radi 100%. Mislim, to je ozbiljan borilački sport koji, da bi bio primenjiv, borilački sport mora da se radi jako. I to je ono što, je, što ga je izdvojilo. Jer ti čak i boks, s obzirom da su udarci u glavu, ne možeš svaki dan da radiš 100%. Jer kad bi radio 100% na, i na trenizima se ne radi 100% udarca. Ali ovo je sport koji dozvoljava da se radi stalno. Ovi svi momci daju sve od sebe svaki dan. I devojke, naravno. To je, u principu, defanzivno-ofanzivna, da kažem, veština koja je proizišla iz džudova. Znači, smišljena je da slabi muškarci, žene i deca mogu da dobiju jake muškarci, jer se mnogo oslanja na tehniku. Sport je praktično izvorni džudo. Znači, čuveni Vuk Rašić, koji je bio i moj trener džudova, je rekao jedna polovina točka je džudo, druga polovina je brazilska džudžica. To se tako sada nekako namestilo. U stvari, taj izvorni džudo, gde nije bilo, da kažem, vremenskog ograničenja u parteru, to je džudžica. Jednostavno, krenulo je malo više da se razvija u parternom sportu. Mi imamo, naravno, i bacanje i sve radimo od ozgo, ali to je u stvari taj pravi džudo koji se nekad radio pre nekoliko hiljada godina, verovatno. I to je sport koji pruža sve osim udaraca. Znači, sve, sva moguća bacanja, nema nikakvih ograničenja, poluge, gušenja, davljenja, znači sve je dozvoljeno, uz naravno kontrolisana je borba potpuno. Tu smo mi kao stariji, jeli, da, i da pazimo da ne dolazi do nekih povreda, ali u suštini, znači, poenta je završiti protivnika, da ga nateraš na predaju. Zato je, da kažem, se i dobro pokazala u MMA-u, u mešovitim borilačkim sportovima, gde jednostavno, pobednik ima naravno i poena zbog sportske džudžice, ali u suštini treba da nateraš protivnika da preda. Zato je kontrolisana borba, a u suštini uvek se ide do kraja. I za razliku od recimo daljših sporta koje ja obožavam, i ovaj, malo je drugačije, se dosta brzo napreduje. Mi svaki trening, evo ja sam tu 20 godina, svaki trening radimo borbe. Što u daljškom sportu ne možeš, jer je teže su povrede, svaki dan kad bi dobio udarce u glavu ne bi bilo dobro. A ovde je malo drugačije. Mi radimo stalno, tako da već posle 6 meseci ljudi znaju solidnu tehniku i već se vidi, odskaču od onih ljudi koji bi tek došli. Tako da mislim da se ljudi ovde koji dođu zalepe za sport, jer vide svoj napredak brzo, uživaju u ovome, a stvarno se vidi. Kad ti neko preda, ja nisam 3 dana spavao prvi put kad sam završio čovjeka na polugu. Stvarno je osjećaj dobar, tako da razvija neku samokontrolu. Mislim da je ovaj kimono koji mi nosimo današnji viteški oklop, da je to nešto što nas, da kažem, odlikuje i u ponašanju van tatamija, a s druge strane daje ti stvarno jednu stvarno sigurnost, pravi muški sport koji ti omogućava da budeš siguran u sebe, da znaš šta radiš, tako da lepa jedna viteška borilačka veština. Nema stereotipa u džiu-džici. Poenta džiu-džicu mogu da se bave deca koja krenu od 5-6 godina, do starijih od 70 godina mogu ljudi da rade. Znači, jednostavno, nije kao drugi sportovi, džudom nema čovjek da se bavi osim nekih legendi kao što je Vuk Rašić koga sam pomenuo, povrede su velike, tako isto i u daračkim sportima. Ovde možeš da se prilagodiš dovoljno, da svaki trening možeš da radiš bez obzira kakav si. Znači, postoje naravno ljudi koji su sportisti, koji se takmiče žestoko, koji su na ozbiljnoj fizičkoj pripremi, koji rade 2-3 treninga dnevno, snagu, teretanu, kondiciju, džiu-džicu, borbe. A s druge strane, može čovjek da radi 3 puta nedeljno rekreativno i opet da bude jako dobar u tome. Ako je dobar u tehnici, u veštini, ako je talenat za to, znači nema stereotipa u džiu-džici. Naravno da što si jači, što si više treniraš, to će doći i izgled i snaga i sve, ali ne mogu da kažem da je za razliku od drugih, gde ti kad vidiš rvača koji je nabijen sa ušima koji su mu slomljene, možda ja bih ga prepoznao na 100 km svaki put. U džiu-džici nije tako. Znači možda vidiš i mršavog lika koji je neverovatan u brazilskoj džiu-džici. Tako da nema stereotipa. Mislim da je to dobro. Zato je i ovde nas sve, ovde nikad nema svađe. Ovde nas sve povezuje jedna stvar koju svi volimo. To je brazilska džiu-džica. Tu dolaze i ljudi koji dođu ovde kao rekreativci i ljudi koji žele da se bave profesionalno brazilskom džiu-džicom za ceo život. Tako da mislim da je jedan onako spoj svega i da je zato i dobro, zato što nema limita praktično. Može dugo da se radi godinama i to je taj neki, da kažem, benefit džiu-džice.
Ovo je stvarno sport za svakoga. Ima takmičara, mladih momaka koji treniraju dva puta dnevno. Opet je ovo i za starije rekreativce, kao što sam rekao, sport. Znači, ljudi treniraju po dva, tri puta nedeljno, od toga dobiju kondiciju, fantastično se ovde nabija kondicija, dobiju snagu, dobiju izometrijske kontrakcije, dobiju druženje sa drugim ljudima. Ovde ima ljudi iz svih mogućih branša. Znači, ima od doktora do konobara, IT-evaca, bukvalno šta god zamislite o to ovde ima. Tako da je na neki način za tih sat i po čovjek dobije stvarno mnogo od brazilske džiu-džice. Ljudi često kažu, ja im to pokušavam da im razbijem tu dogmatiku, da hoće da dođu na džiu-džicu kad se malo pripreme. Ja sretnem ljude, ajde dođi, ti si trenirao nešto, dođi, čekaj malo da uđem u kondiciju i tako dalje. Ne, što si više na tatamiju, što više borbi radiš, to si bolji u brazilskoj džiu-džici. Znači, ono što je često, da kažem, u našem klubu, bilo, ne često, nego što je, da kažem, poznato za naš klub, jeste mi 31. decembra u 11. završavamo trening. Znači, fanatici smo stvarno što se toga tiče, nema odustajanja, nema, osim ako, ajde da kažem, nije neka vanredna situacija, ali u suštini, znači, što više treninga, to bolje. Imali smo ljude koji su trenirali, mislim da je rekord 49 treninga mesečno. To je znači praktično svaki dan dva treninga, ponekad neka pauza i to baš brazilske džiu-džice, ne pričam ni o čemu drugom. A ima, kažem, naš prosek je 4 puta nedeljno džiu-džica i dobro je ubaciti, naravno da se radi teretana. Danas nema ozbiljnog borilačkog sporta bez teretane, tako da imamo par stvarno dobrih momajka koji su profesionalni borci, obećavaju da će biti nešto na svetskom nivou. Tako da oni treniraju minimum 7, 8, 9 puta nedeljno, to je neki minimum. A opet kažem, ovako rekreativno ljudi dolaze 3, 4, jednom nedeljno ko stigne, pa mu i to nekad dovoljno. Znači, za profesionalnu sportistu što više to bolje. Zbog naše specifične profesije smo privukli dosta ljudi koji su nam kolege iz sveta medicine, a s druge strane imamo sigurno 7, 8 doktora na treningu. A s druge strane, tu su studenti, tu su ljudi koji rade uobičajene svakodnevne poslove. Mislim, nema apsolutno, kažem, to je ono što nas ovde okuplja. Ta neka ljubav prema džiu-džici. Imate momke koji ne rade ništa, imamo dosta programera, imate ljudi koji studiraju, mlade momke, imate ove starije koji su u svojim poslovima. Znači, apsolutno jedna opšta populacija u svemu. Kažem, zbog Nemanje i mene koji smo u ovom svetu u kom smo, privukli smo ljudi iz toga, pa je to specifično da nas ima dosta. Ali u suštini stvarno je diverzno, potpuno dolaze ljudi iz svih sfera, rade i apsolutno, ja nemam, imam kolege na poslu, imam prijatelji iz kraja, mislim koje znam 20-30 godina, ali ovo su moji pravi prijatelji. Znači ja se s ovim ljudima družim, bez obzira što tako radi, nismo isto, ne radimo isti posao. Ne veže nas ništa drugo osim džiu-džice da je zajedno volimo. Znači, šta imam s programerom? Ja ne znam Viber da koristim na telefon. Ali s njima to su moji prijatelji koji znam da su tu za mene 24 sata kao i ja za njih, tako da jednostavno ta ljubav prema džiu-džici je što nas spaja i ne bih rekao da kogod hoće može dođe, znači da radi nevezano, naći će se tu, naći će nekog s kim će biti sigurno najbolji prijatelj. Ne vidim nikakav, što je suprotno od benefita, znači nikakav problem u treniranju. Znači ovo meni je nikakav napor. Fizički ponekad ume da bude, posle 24-časovnog dežurstva ili nečega, ali u suštini ovde kad dođeš ti se odmoriš. Znači ja samo taj možda prvih 5 minuta dok se nateram da dođem kad sam mrtav umoran, ali ne vidim nikakvu, uvijek se bolje osjećam posle treninga. Valjda se luče hormoni, valjda su prijatelji tu. Znači jednostavno mislim da nema nikakvog, da kažem, ovo mi izlaz iz svega, svih tih problema, posle ovoga se osjećaš 10 puta bolje. Da li se luči endorfin, da li prijatelji, da li ta borba, da li stres koji ovde izbaciš kroz fizički napor, ne znam, verovatno sve zajedno, ali definitivno da ne vidim nikakvu, da kažem, benefit ne doći na trening. Znači, on kada je eventualno ako si povređen ili nešto, pa si ili premoren da se ne bi povredio, ali u suštini uvek se bolje osjećaš posle treninga. To je neverovatno i to će svako reći. Da pitate 100 ljudi, 100 ljudi će reći. Ne toliko možda poznavanja na tome. Možda jeste malo u tom nekom trenažnom procesu više. Ali ono što je neverovatno, meni je džiu-džica mnogo dala u svemu, pa samim tim i u hirurgiji. Ja to pričam ljudima kad me ovako pitaju kao kako to povezuješ. Vrlo je slična stvar. On je kolektivni sport, ti si ovde sam protiv protivnika. Tako isto ako posmatraš medicinu, hirurgiju, moraš da nađeš rešenje i moraš da izađeš kao pobednik. To je poenta ovoga, isto to je poenta medicine. I taj neki pobednički mentalitet koji džiu-džica daje, a daje sigurno, jer svi smo mi sujetni, pogotovo mi lekari, a i sportisti definitivno,
ovaj, daje ti taj neki mentalitet da uvek guraš sebe napred. Kada naučiš da isključiš taj ego, a to ide sa godinama, onda napreduješ u tome i mislim da mi je to, da mi je ovo mnogo pomoglo na celom životu, posebno u profesionalnom planu gde sam ugasio ego koliko god mogu, ne kažem, verovatno nisam, ali dovoljno, ali definitivno mi pomaže. Pritom da ne pričam koliko mi je pomoglo fizička sprema ovde za posao, a s druge strane opet i poznavanje medicine mi je pomoglo za više taj neki, da kažem, aspekt poznavanja metabolizma i svega, kako trenirati, šta raditi, kakvu ishranu raditi, nego, da kažem, sad baš na poluge. Daleko je džiu-džica od, znaju ovi koji su izučili džiu-džicu, dovoljno anatomije, što se kaže, tako da, s te strane, mada jeste, sigurno mi je tu pomoglo. Ono, kad razmišljam par puta objašnjam, aha, ovde ga pritisneš zato što je tu karotida, aha, ovde ga pritisneš jer tu prolazi živac da ga oboriš. Tako da ima i tu. Meni je ona pomogla u hiljadu stvari. Nekako je, kad se čovek nauči, opet, pored toga što je timski sport i individualan, i čovek se nekako nauči sam sebe, što ja nekako smatram da je stvarno bitno u životu. Da ti otprilike znaš svoje limite, gde te je strah, gde te nije strah, dokle smeš da ideš, dokle možeš sebe da nateraš u crvenu zonu. To su sve stvari koje ti pomože u drugim aspektima života. Ja ono što uvek pričam i studentima i uopšte ljudima koji me pitaju, ja smatram da u hirurgiji najvažnija je glava. I mislim da glava suštinski je ono što obavi posao. I sad, ako čovjek ima mirne ruke, to njemu naravno pomogne, ali ako ti znaš šta duriš, ti ćeš i sa rukama koje drhte odraditi taj posao. Tako da ja bih uvek izabrao hirurga da me operiše kome drhte ruke, ako odlično zna šta treba da radi, nego nekog čovjeka koji nema pojma, koji ima fantastično mirne ruke. Sigurno da ove sitne, da tako kažem, povredice koje nastaju zbog imona, zbog hvatova i svega, ne verujem da su nešto preterano dobre za svoj posao kome se bavim, ali meni lično nisu smetali. Tako da ja recimo nikad nisam osetio da mi nešto drhte ruke posle, pre treninga, da imam nekih problema, čak sam i lomio prste, ali nikad s tim nisam imao problema. Tako da eto, jeste to, možda može da bude problem kada bi sad slomio ruku, sigurno mi je to odaljilo od posla kojim se bavim, ali to je neki rizik koji sam ja spreman da prihvatim, zato što, pored toga što je meni poziv medicina, i ovo je nešto što mene čini tim što ja jesam, i ja toga ne mogu da se odreknem. Tako da nisam nikad ni razmišljao da smanjim ili da prestanem, nikad. Svi ga gledaju često kao kapoeru. I onda kažu, to ni ples, gde se vi, a onda ja kažem, ili treniram judo, ili kažem, nešto se valjamo, tamo nisu mnogo iz medicine ljudi možda zainteresovani toliko za, kad im kažeš, aha, dobro, on trenira neku jiu-jitsu, nešto, nije mi baš najjasnije, ali ima i naravno pozitivni komentara, kažem, koje iole u sportu, taj poštuje jako ono što smo mi, da kažem, kao klub uradili, i onda ima onako zanimljivo što kako se spaja, jer ipak su naše, i Nemke i ja radimo hirurgiju koja je dugačka, koja zahteva preciznu ruku, ne sme da drhti ruka, ti posle 2,5 sata treninga, pritom zglobovi stradaju od hvatova za kimono, tako da u suštini uvek je neki pozitivan odgovor, a vrlo često nemaju pojma o čemu se radi, nego misle da se radi o plesu, kapoeri i tako, a onda posle 100 puta više i mrzite da objašnjaš. Brazilsku jiu-jitsu ljudi u principu koji nisu iz borilačkih sportova, oni nemaju pojma šta je. To je njima sve isto, aikido, brazilska jiu-jitsa, karate, judo, to je njima na kraju krajeva sve isto. Više ljudi fascinira kardiohirurgija kao takva. U stvari, svaki posao je fascinantan na svoj način, zavisi sa koliko srca ga čovjek radi. To je ono što je suština. Tako da, s jedne strane, kardiohirurgija je posebna, malo ljudi je radi. Pa samim tim ljudima teško da zamislite, on meni sad ti kao sečeš grudnu kost, to je nešto što je nama, ajde tako kažem, rutinska stvar, ali opet, kao ja ne bi mogao da vidim krv, svako bi mogao da se navikne, posao ko posao, samo da li tebe čini srećnim da ga radiš, to je ono što je suština, mislim, što je i poenta u životu. Tako da čovjek mora da se nađe u nečemu, šta god to bilo, mislim da zahteva podjednako, svaki posao podjednaki nivo, da tako kažem, posvećenosti da bi to radio kako treba. Tako da je to ono što i brazilska džiu-džica i kardiohirurgija vrlo slična stvar u nekom smislu mog zalaganja u životu. Jeste da ti, ako se baviš profesionalnim sportom, i ako ti to nije hobi, to je ono čime se ti baviš. Ja poznajem sportiste, između ostalog Vukov i moj kum, Aleksandar Kukolj, koji je čovek, ajde da kažem, vice šampion sveta i prvak Evrope u judu, znači posvećen tom judu, dva puta dnevno trenira, između toga je sve posvećen tome, on je čovek hiperinteligentan. Tako da nema tu, definitivno nema pravila. I čak mislim da je sport, sad ne mogu da kažem, naravno da profesionalni sport verovatno za telo nije baš
što se kaže, najzdraviji, obzirom da ga bati, da si stalno ekstremno. Ali neko umereno bavljenje sportom, ja mislim da to samo može da, pored toga što naravno pomaže zdravlju i kardiovaskularnom sistemu, to je ono što, ajde da kažem, znam, ali sigurno da i duhovno ti pomaže da se razviješ i u duhovnom smislu. Ja sam to siguran. Brazilska džiu-džitsu zahteva jako visok nivo razmišljanja i nekih, što se kaže, kognitivnih sposobnosti da bi se njome bavio. Tako da ja mislim da glup čovjek ne može da se bavi, sad moram da pričam o sportu koji ja radim, u brazilskom džiu-džitsu definitivno ne. Bar na nekom višem nivou. Tako da to je neko moje mišljenje. Ja sam uvek najbolje prijatelje nalazio među sportistima. Tako da to je neki moj utisak. Ja se nadam podjednako da ću da kaže, odem sa ovog sveta radići jedno i drugo do posljednjeg dana. Mislim da ne bih mogao bez jedne stvari. Znači, ne znam šta, teže mi je bilo da dođem do crnog pojasa nego da dođem do titule specijaliste neurohirurgije. Znači, duže mi je trebalo i stvarno je vredno podjednako truda. Znači, crni pojas u ovom sportu je pogotovo, da kažem, jer je zadržao taj neki meni kontinuitet da ne može tek tako da se dobije.